Pre nekoliko dana u Vranju prvi put doneta presuda Osnovnog suda u korist roditelja nestale dece. Osnovni sud presudio je u korist roditelja nestale bebe, tako da se država obavezuje da roditeljima isplati 1,25 miliona dinara plus kamatu. I ova presuda je doneta na osnovu presude Suda za ljudska prava u Strazburu. Ona još uvek nije pravosnažna. Vidjet ćemo šta će se dalje dešavati, a u pitanju je porodica Trojanović. Gledamo prilog na tu temu. U Vranju je Osnovni sud izrekao prvu presudu u slučaju nestale bebe Trojanović i dokazali krađu deteta. Posle više od 20 godina konstantnog dokazivanja i pokrenutog sudskog spora, Ljubomir i Sunčica Trojanović, bračni par iz Vranja, presudom Osnovnog suda u Vranju dobili su spor kojim je potvrđeno da im je iz vranjskog porodilišta ukradena novorođena beba, piše list Danas. Presudom se obavezuje da tuženi kao naknadu za trpljenje nematerijalne štete, duševne bolove, neodgovaranje državnih organa i namerno skrivanje informacija o stvarnoj sudbini njegove ćerke, tužiocu plati rešenjem nadoknadu od 1,25 miliona dinara sa pripadajućom zateznom kamatom od dana podnošenja tužbe, a u roku od 15 dana od dana donošenja presude. Navodi se u nepravosnažnoj presudi Osnovnog suda u Vranju. Tek nakon pravosnažnosti presude na potezu će biti više tužilaštvo u Vranju koje bi moglo da pokrene sudski postupak protiv svih koji su bili umešani u ovaj prvi rasvetljeni slučaj nestanka bebe iz porodilišta na jugu Srbije. Evo, čuli ste ovaj prilog, a na direktnoj telefonskoj liniji trebalo bi da imamo gospodina Ljubomira Trojanovića, oca nestale bebe. Gospodine Trojanoviću, dobroveče. Dobroveče. Kažite nam kako komentarišete ovu presudu Osnovnog suda. Presuda još uvijek nije pravosnažna, ali šta vi kažete? Da li ste očekivali zapravo takvu presudu? Pa skoro da sam bio ubeđen da će presuda biti u moju korist iz razloga što nema pravobranac nije imao nijedan predlog, nijedan dokaz da izvede. Znači svi dokazi su koje sam ja predložio sa svojim pravnim timom bili verodostojni. Toliko jaki da prosto nije imao šta da pita na sudu. Znači na svim ročištima nije bilo nijednog predloga. Posle toliko trnovitog puta ovo je za mene velika satisfakcija i moralna snaga da nastavim da zajedno sa ostalim roditeljima pokušamo da pritisnemo našu vlast i državu da donese neki lex specialis ili neki drugi mehanizam da nađe gdje obavezuje Strasburskim Sad imajući koja je potpisala i Sudom za ljudska prava, profesor Zorica Jovanović, tako da za mene veliki podstrek da dalje nastavim sa borbom za istinu i pravdu, jer napomenut ću vam da tužilaštvo i drugi naše nadležne institucije su pokazale trajnu nezainteresovanost, proglasili su sva naša dela da su zastarela. Ja sam se žalio, tražio sam da donesu naredbu, pošto sam ja sam istraživao, znači došao do određenih indicija, dokaza i osnovnih sumnji, tačno o kojom se dete radi i roditeljima. Tražio sam da donesu naredbu za uzimanje bukovnog brisa i DNK veštačenja, međutim oni su brže bolje odbacili moju krivičnu prijavu. Dete ne želi, znači ja nemam nijedan način da dokazujem ovde, pa sam se odlučio za tužbu. I za mene je ovo satisfakcija i priznanje da je država rekla da nije radila svoje posao, da je bila dužna da radi, jer mi smo se roditelji od jedne do druge institucije morali da se potucamo, da tražimo, da moljakamo, nalazili smo na svakakve gospodine Trojanoviću, doživljaje i življavanja i šikaniranja i Da li onda kada bude bila doneta pravosnažna presuda, da li ćete krenuti u gonjenje onih koji su odgovorni, za koje vi mislite da su odgovorni? A znate šta, pitanje je, tada ćemo se pravim tim da se dogovaramo. Ja mislim da ovaj pritisak svih nas roditelja i put koji smo prešli do sada jasno govori o ovoj vladi i državi i institucijama da mi nećemo stati i da svakim danom ovo postreki za drugi roditelje da se uključe. Mi smo prevalili veliki put od ovoga da prvi put smo prihvatili da su nam bebe zaista umrli i decenijama nismo ni pokretali sumnju, nismo ni sumnjali tek 2001. kada se pokrenula sumnja i otvorila BBFR, ja sam 2004. podneo krivičnu prijavu. Prešli smo dugačak
dugačak put sa institucijama u traganju za odgovorima. Ja se nadam da se urazume i u 2013. je naloženo da se pronađe mehanizam da se obezbedi istina, da se pronađe deca i da se obaštete roditelji. O tome, ukoliko država ne donese neki lex specialis ili neki drugi zakon, morat ćemo i možda i da se pozabavimo samim privatnim tužbama na sudu i postupku dokazivanja činstva. Jasno, jasno. Hvala vam puno. Pratit ćemo šta će se dalje dešavati. Bio je to gospodin Ljubomir Trojanović koji nam se direktno uključio iz Vranja, a gošća Belemi televizije, gospođa Grana Štefan, ona je također majka nestalog deteta. Dobroveče. Dobrodošli. Može li vaš kratak komentar upravo na ovu presudu Osnovnog suda u Vranju, pa ćemo onda pogledati reklame i nastaviti razgovor u studiju. Ja moram da napomenem da sam ja iz Udruženja Beogradske grupe roditelja i da naš stav našeg udruženja je prioritet zakon, a ne presuda Zorice Jovanović i nadoknada od 10.000 evra. Nama ta nadoknada neće pobeći, ali mi prvo tražimo da se donese zakon i da se dođe do istine o našoj deci, da li jesu ili nisu nestale iz porodilišta. Jasno. Pravimo pauzu, gledamo reklame pa nastavljamo, upravo govorimo o aferi nestale bebe. Dobrodošli nazad. Pratite emisiju Odgovorni. Otvaramo i brojeve telefona za vaše pitanje ili komentare. Možete komentarisati i prvu udarnu vest danas i naravno večerašnju temu emisije. Gošća Belemi televizije, gospođa Grana Štefan. Ona je članica Beogradske grupe za otkrivanje istine o nestalim bebama. Gospođo Štefan, pre nekoliko dana u jutarnji program Belemi televizije uključila se jedna gospođa koja je stavila broj telefona jedne osobe koja je zapravo tvrdila da dosta toga zna šta se dešavalo u ovom delu Srbije po pitanju nestalih beba. Vi ste stupili u kontakt upravo sa tom ženom. Nećemo pominjati neka imena. Recite mi šta vam je ta baka rekla. Baka ima koliko godina? Baka koja kaže da ima saznanja o tome šta se zapravo radilo ovdje u Srbiji. Baka je sa tom osobom koja je odnosila bebe u 2 grada u Nemačkoj bila u kontaktu i bila je njena prijateljica, ali je bila šokirana u jednom momentu kad je čula da se ona bavi trgovinom bebama, rekla nama da je godinama išla kod njenih prijatelja u jednom gradu u Nemačkoj. Kod njih je noćila kad je bebe prosleđivala određenim porodicama i dolazila je 1, 2 puta, 3 puta mesečno, zavisno od toga kako su bebe tražene u trenucima. A kako su te bebe prelazile uopšte granicu? Da li vam je ona dala neke preciznije informacije o tome? Za nas lajke zaista prosto nevjerovatno da uzmete jedno dete i tek tako ga prebacite u drugu državu. Ne znam kako je ona prosleđivala te bebe. Baba samo zna da ih je ona prosleđivala u Nemačkoj, da ih je nosila, a kako, da li avionom. Dobro, to sad ima veze sa ovim intervjuem Radomira Vujačića, istražnim sudijom u penziji, koji je rekao da su bebe u inostranstvu prodavane za 25.000 evra, da su najskuplje bile svetle puti, plavih očiju. Pa sigurno da ima neke veze. To sudija Vujačić bolje zna, jer on je u našim slučajevima i mnogo ranije pre naših slučajeva istraživao i mogu da kažem ovim putem da je on dosta toga uradio što se tiče istrage u pojedinim slučajevima gdje smo bili nas možda 10-15 roditelja. Došlo je skoro do kraja. Negdje je trebala da se radi DNK analiza sa decom u koje su roditelji uprali prste. Međutim, tužioc nije dozvolio da se ide do kraja zato što je proglasio slučajeve zastarelim. Tako da mnogi roditelji su s te strane ostali bez... Oštećeni, tako je, da. Oštećeni, da, i bez prave istine do kraja. Sad, postoji inicijativa da se napravi taj DNK registar. Pre toga ćemo samo uključiti gledalca pa ćete prokomentarisati to da li je to dobra ideja da zapravo ona deca za koju se sumnja da su oteta ili ukradena da budu u obavezi da daju DNK analizu. Halo, dobro večer.
Dobroveče. Halo. Dobroveče, gospođo. Dobro veče. Izvolite. Ja sam Draginja Mladenović, zovem iz Negotina. Izvolite. Ja sam se 1977. porodila u Nišu, gde mi je ugrađena beba. Izašla sam i bez otpusne liste, bez ičega. Kao da nisam ni bila u toj bolnici. Dobila sam od pogrebne Niš da moja beba nigde nije sahranjena. Znači da je moja beba živa. Prvi sin mi je svetle puti rođen i smatram da mi je i drugo dete iste takve puti. Mene interesuje šta je sa moja beba. Da li ste tražili dokumentaciju u GAK-u ovde u Nišu, imajući u vidu da je jedna grupa dolazila? Poslala sam, ali ništa nisam dobila od njih. Da. Dobro. Hvala vam puno. Evo, čućemo od gospođe Štefan koji vaši dalji koraci treba da budu po ovom pitanju, na koji način da tražite dokumentaciju. Halo, dobroveče. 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 Izvolite, gospođo. Čujemo vas. Halo, dobroveče. Dobroveče, čujemo vas. Veliki pozdrav za gospođu Granu Štefan. Mi se lično znamo, pošto ja delim istu sudbinu kao i ona, ovde Vesna Stanojević, setit će se ona ko je. Samo da kažem da sam uz, znači, sve vreme uz grupu, iako nisam imala mnogo, vremena da im se pridružim, sve vreme sam uz njih, pratim njihov rad. Pripremila sam dokumentaciju, imam znači sve šta mi je bilo neophodno iz pogrebnog i opusnu listu, izvod iz knjige rođenih, šta sad dalje, da li će se ići na neku tužbu, pošto sam krivičnu prijavu podnela, međutim ništa se to nije do sada rešavalo po krivičnoj prijavi, pa me interesuje šta ćemo dalje. U redu. Hvala vam puno. Pozdrav. Hvala. Evo, dve gospođe su se javile, Mladenović i Stanojević. Hoćete najpred da odgovorite prvoj gledateljki koji njeni dalji koraci treba da budu? Na koji način da traži dokumentaciju? Mi smo marta meseca ove godine svi roditelji iz Niša koji su mogli, pošto gospođa živi u Negotinu, najverovatnije ona pisanim putem to prosledila, mi smo njoj i rekli šta treba da traži. Išli direktno na ginekologiji i tražili smo sastanak sa direktorom ginekologije, međutim, on se nije odazvao, naravno nije ni želeo, nego nam je poturio komisiju od medicinskih sestara koje su spremile bile dokumentaciju koju smo mi mogli da pogledamo. Da ne pominjem imena druge grupe roditelja koji su bili mimo nas, tu se malo uskomešalo sa... Da, došlo je do nekog incidenta, znamo o tome, dobro. Međutim, mi smo pristali da pogledamo dokumentacije s tim što niko s nikim nije mogao da uđe. Svako od nas majki je ulazio sam, da ne bi neko od nas drugi primetio kod nekog roditelja šta je greška ili šta se dešava u protokolima. Tako da nismo zadovoljni time. To što smo mi videli u tom trenutku od knjiga koje su nam pokazali, nikad nismo dobili fotokopije. Kada smo i dalje insistirali na dokumentaciju koju smo tražili po zahtevu, davali su nam neke šture dokumente. Ja sam čak dobila dokumenta za devojčicu koja mi je kući, koja je kod mene. Dobila sam 19 papira za nju, a jedan papir za muško dete koje je navodno umrlo. Kažete u kratkim crtama vaš slučaj, vi tražite blizanca, je li tako? Ja tražim blizanca, rodila sam blizance, tražim sina, kog sam i našla na vrlo čudan način još 1991. godine, ali nisam mogla da dođem do njega. Ovdje u Nišu? Da. 1998. godine sam ga prvi put videla i on je bio kopija moje ćerke kući. Ali do sada ništa nisam uradila jer nemam mogućnosti da bilo šta uradim. Jeste li možda njemu nešto rekli koliko sad on ima?
On ima 32 godine. Jesam kad je imao 15 godina, ali on zna da je ostavljeno dete i da majka njega nije želela u trenutku kad je bio rođen. Nakon toga niste pokušavali dalje da stupite u kontakt? Tad kad je imao 15 godina, ja sam njemu obećala da ću da završim to što sam ja njemu rekla, tu istinu, da ću to da uradim na sudu, dokažem na sudu i on je meni obećao da ću da razgovaram s njim posle toga. Međutim, znate već da sud još uvek, država još uvek nije donela nikakav zakon da bismo mi mogli da dođemo do prave istine. Interesuje me DNK registar, imajući u vidu da pojedini roditelji, odnosno dobar deo roditelja, kaže da zna gde se njihova deca nalaze i da su ubeđeni da su to njihova deca, ali je problem zapravo sa tim dokazivanjem. I sada deca negde ne žele, odnosno drugi roditelji ne žele da daju svoju decu, je li tako, da oni zapravo urade DNK analizu. Da li postoji nekakav mehanizam kojim bi to bilo uređeno da zapravo osoba bilo koja da, znači, neki uzorak za DNK analizu? Roditelji žele, ali druga strana, da. Postoji mehanizam u zakonu koji bi se doneo... Na osnovu krivičnog postupka, da, ne? Da, na osnovu krivičnog postupka, ali treba da se donese zakon koji bi odgovarao svim roditeljima. Tako je, za sve da to važi, da. Da, važi za sve, čak i za usvojenu decu koja traže biološke roditelje. Postoje usvojena deca koja žele da dođu do bioloških roditelja, ali ne mogu. Njima se ne da u Centru za socijalno na uvid... Informacija. Da, dokumentacija o pravim biološkim roditeljima. Samo da čujemo gledalce pa ćemo nastaviti. Halo, dobro veče. Dobro veče, Dušice. Poštovanje, izvolite. Poštovanje tebi i tvojoj gošći. Veoma mi je žao što je žena traži sina toliko dugo, ali je u pitanju zakon. A zakon, Dušice, ovde dolazimo sad, otvara se u stvari jedna knjiga, nije samo ovde kod tebe na ovoj televiziji, na više televizija se govori o ukrađenoj deci. Međutim, to su sve ti ljudi odgovorni, na odgovornim mestima, to su doktori, to su medicinske sestre i tako dalje. I sad, zato se ne donosi zakon za DNK, a trebalo bi upravo ti insistiraš na tom zakonu za DNK, odnosno pitaš, i trebalo bi što pre doneti, jer kada se donese takav zakon, onda nema zastarelosti. To je život, to je živo biće, to je čovek od 32 godine, recimo njen 31. Što se toga tiče, dakle, i ja sad bi to uporedio sa ovim slučajem ovog Berberina, kako ga zovu, malčanski Berberi, jeli? Vidite, tu je ponovo odgovornost, neodgovornost u stvari odgovornih. A ja bi, pošto će on sigurno da po tijenom zakonu da bude osuđen doživotno, ima jedna druga tu stavka, Dušice, koja, jer ja sam bio preduzetnik, pa dođe kod mene iz zatvor čovjek da radi i da pravi mi štetu umjesto da radi i da nešto uradi, on mi pravi štetu, a ja se vatam i čupam za kosu, šta da radim, molim ga da ne radi, samo da mi ne pravi problem. Dakle, treba u zakonu da se donese takvi ljudi, ne da odu u zatvor, nego da odu na prinudni rad u neko, da se napravi, da kažemo, da naša država ima gde će da budu zatvoreni, ali da rade, ne da oni troše naš novac koji od građana se uzima pa da jedu džabe. Ne. Prinudni rad, ne mora u rudnik, ali prinudni rad i doživotna robija i tačka. I isto da važi i za ovi ljudi koji, ako su oni doktori, to su bre isto zločinci veliki, šta mislite, to je dete, to je život, najteže roditeljima, a još teže od svega je majci koja je nosila to dete 9 mjeseci u stomaku i oni ga otmu. Hvala lepo i prijatno. Hvala vam. Halo, dobro veče. Dobro veče. Halo. Dobro veče, gospođo. Dobro veče, od Vukosava Balujevi Soko Banja. Veliki pozdrav za vas i vašu gošću. Pa
Pa ja bih htjela ovako prvo pao meni kamen sa srca u vezi hapšenja ovog monstruma iz Malče. Konačno su rešili, ali voljela bih da sada naša milicija se organizuje, ali prvo zakon da se donese pa da krenu tako jedna specijalna jedinica po institucijama i po matičnim službama i centrima za socijalni rad i da otvaraju knjige da bi našli našu decu. Mi imamo saznanja da su naša deca svuda evidentirana koje tražimo. To smo dobili takve informacije u matičnoj službi, u centrima za socijalni rad, da postoje dokumenta, knjige koje su pod ključem. Znači, vodi se kao državna tajna. Pa gospoda naša iz vlade neka skinu preko zakona, koji je po mom saznanju sada ponovo u formiranju, da sve naše primedbe unesu u taj zakon i da se konačno skine ta državna tajna, da se otvore te zaključene knjige i da mi dođemo do svoje dece. U našoj dugogodišnjoj borbi pomažu nam mnoge organizacije. Tu su i nevladine organizacije JUKOM, UZUS, Udruženje za zaštitu ustavnosti i zakonitosti, pa i sam gospodin Sandberg, koji je bio ispred Komiteta ministara Saveta Evrope, koji je bio 28. novembra u Beogradu na javno slušanje nacrta zakona, gde sam ja sa beogradskom grupom, članovima beogradske grupe, nas nekoliko nažalost prisustvovali. Posle sastanka dao je u medijima da je sam se čudi zašto se sve naše primedbe ne uzmu u obzir u novi nacrt zakona. Mi imamo toliko ljudi koji se javljaju, koji bi rekli nešto, znaju da je bilo krađe, ali se plaše raznih sankcija. U zakonu bi mogli ti ljudi da se zaštite kao zaštićeni svedoci da budu. Tako. Na kraju imamo dosta i dokaza. Evo, gospodin Marko Ivić, prvi gospodin sudija Vujačić, koji su obelodanili da ima bilo i još traje krađa beba. Imamo podršku i anketnog odbora još od 2006. godine. Međutim, naša gospoda u vladi su nema, ne prihvataju naše molbe i putem medija i pismenim putem, ali ja imam jednu poruku samo za tu gospodu iz vlade, da mi majke predstavljamo jedno ogromno biračko telo. Pa neka se razmisle malo bolje, tu su naše porodice i familije i sve, i sad su izbori na pragu. Zabit će sami sebi nož u leđa. Jasno. Neka nas saslušaju. Gospodin Vučić neka nas primi konačno na razgovor i da usliši sve naše molbe i naše primedbe da se unesu u zakon. Hvala. Mnoge države u okolini su rešile ovaj problem, samo naša država ne. Hvala vam, da. Hvala vam puno. Evo, imali smo uključenje iz Soko Banje, pre toga iz Leskovca. Evo sada i poslednja naša gledateljka pomenula je nacrt zakona o nestalim bebama kojom su pojedine grupe nezadovoljne. Kažem pojedine zato što ima nekoliko grupa, je li tako? Nije pojedine, svi su bili... Bukvalno svi, je li tako? Da. Svi su bili, kada su bili na javnom slušanju, svi su bili protiv tog zakona. Koji je taj član 21 koji je negdje vrlo sporan i koje grupe uporno pominju? Član 21 kaže, ako se utvrde činjenice da su naše bebe žive, a ne može da se dođe zbog dugog proteka vremena, ne može da se dođe do traga dece, tu se rešenjem završava. Donosi se rešenje u kojem stoji da nije moguće utvrditi činjenice o tome gde je zapravo dete. Živom detetu i mi nemamo pravo žalbe na to rešenje. Nemate pravo žalbe. Ne. Zato se i mi bunimo protiv ovog zakona koji je u skupštinskoj proceduri, da se povuče i da se formira telo u kom će da učestvuju i sami roditelji iz svih udruženja. Udruženja koje se bave upravo ovom problematikom. Majke koje su najviše oštećene, naravno i očevi, ali
vidjet ćemo. Da, sad, kako bi to negde trebalo da izgleda u praksi, prema vašem mišljenju? Zakon prema praksi? Da. Pa trebalo bi taj zakon koji evo da vi imate priliku recimo da pišete nacrt tog zakona, imajući u vidu da ste rekli da uopšte sugestije svih roditelja nestalih beba nisu uvažene. Kako bi to trebalo da izgleda u praksi? Prva stavka u tom zakonu bi trebala da bude da je zakon od opšteg interesa društva, da bi on bio dobar, onda da ima odgovarajuće mehanizma, da budu adekvatne istrage, da nas ne teraju vanparnično da radimo istrage. Da država bude u obavezi da vodi taj postupak. Da, naravno, da država vodi postupak. Da vi sami vodite parnicu. A ne da mi vodimo parnice, jer u vanparničnim postupcima mi ne možemo da dođemo do istine o našoj deci. Da se regulišu pravne posledice kad je dete živo, kada se dođe do trenutka da se dokaže da je dete živo, da neko treba da odgovara za to. Pretpostavljam da ima logičnosti da toliko godina mi trpimo i bol i tugu i nekompletnu porodicu i da se nikom ništa ne desi posle toga. Mislim da ne bismo bili zadovoljni. Znači, tražite odgovornost. Tražimo odgovornost svih učesnika. Krivičnu odgovornost onih koji su to radili. Koji su radili u I ono što ste rekli, ako sam dobro razumela, da se pojedinim ljudima ponudi status svedoka saradnika. Naravno. I tako kako bi mogla da se otkrije istina, a da oni kasnije budu amnestirani, ali samo da bi negde kazali kako je to izgledalo u praksi, da bi otkrili, je li tako? A takvih svedoka ima. Jel ima? Onih koji bi svedočili o tome, pa pretpostavljam da bi, ali se plaše najverovatnije da, konsekvencije, tako je. Ko zna da li još uvek ta mafija nije na snazi i da li nisu toliko jaki da ljudi i ne smeju da govore o toj istini koja se dešavala svih ovih godina i da je bilo krađe, je bilo, jer moj doktor koji me porodio mi je lično rekao posle 4 meseca da je moja beba živa, da je u Nišu, ali ništa dalje ne smem da kažem. Rekao vam je? Da. Ja sam pokušala da stupim u kontakt s njim. Našla sam ga, on se vratio nazad u Palestinu, ali kada sam razgovarala s njim, to je bilo negde 2004. 2005. On kaže da se ničega ne seća. I onda sam tražila od njega da se zakune u svog Boga. Ja sam se zaklala da sam rekla istinu i da smo se mi videli, da je on meni sve to rekao. On je na to prećutao. Samo je rekao, ja ne znam šta sam juče jeo, a kamoli šta se desilo pre 20 godina. Što to nije tačno sigurno. Halo, dobro večer. Dobro večer. Poštovanje, izvolite, slušamo vas. Drago mi je što ste uveli ovu temu u vašoj emisiji. Ja sam juče gledala na Happy televiziji. Televizija koja redovno dovodi gošću Anu i majke čije su bebe ukradene. Ja nisam majka čije dete ukradeno, ali sam pogođena time što sam izgubila 2 deteta na Novom groblju. I shvatam i razumem bol ovih majki kad znaju da je dete živo, imaju intuiciju, osjećaj i sve ostalo. Samo želim da pitam i bit ću na liniji da mi gospođa odgovori. Da li je u kontaktu sa gospođom Anom koja je bila u Strasburu sa ženama, majkama od tih beba? Jeste li u kontaktu sa Anom? Da. Ne. Sa gospođom koja je bila u Strasburu? Ne, nije? Ne. Ja vas molim, žena je zmaj i njeno dete je ukradeno. Bila je u Strasburu, pokazala juče papire. Jedni papiri su jedno, drugi je naša država. Ja vas molim, u Nišu se to radilo na veliko. Molim vas da njom stupite u kontakt. Ako je ova gospođa. U redu. U redu. Slušajte sad da ja odgovorim na vašu molbu. Ja sam u
u ovim slučajevima od 2002. godine, a za krađu beba od samog starta znam, od 87. godine. Meni su pretili lekari da će da me strpaju u toponicu i da neću da izađem živa iz toponice, tako da sam ja u toj aferi beba od samog početka, od 87. godine, a definitivno i konačno sam podnela tužbu 2002. godine i ja sam sa Beogradskom grupom roditelja od samog starta i borim se sa njima i borit ću se do kraja. Ani, svaka čast, ali ja sa njom ne bih da stupim u kontakt. Hvala vam. Dobro. Halo, dobroveče. Dobroveče. Dobroveče, izvolite. Da li mogu u program da... U programu ste, uključili smo vas, izvolite. Ja zovem iz Pirota, zovem se Dragoslav Dragan. Isti slučaj imamo mi, naša familija, porodica. U Pirotu se desilo to 87. godine. Pa želim da kažem da skoro na isti način je sve to rađeno, da su dokumenti prepravljani, datumi prepravljani. Malo pre je bio čovek kod mene iz Beograda, iz udruženja. Zna ga gospođa Grana, ja sam se sad uključio malo pre pa slušam. I želim ovom prilikom da kažem da u Pirotu svi koji se plaše da prijave to, da sada evo preko vaše televizije mogu isto da prijave, da se ne boje toga. Znam da ima dosta ljudi koji se plaše od toga. Ja se ne plašim, ja sam isto odavna to pokrenuo. Mene su odbili u sudu, rekli su da kao nema dokaza za to i čak što više mene su htjeli da uhapse onda kad se to desilo 87. godine. Ali ja želim ovom prilikom apelujem svim roditeljima koji su taj isto naš slučaj da uzmu smelost da imaju i da se više ne plaše ničega. Jasno. Naša deca su prodadena negde daleko. Dobro. Hvala vam puno. Vaš komentar, gospođo Štefan? Da ljudi ne treba da se boje jer su negde zajedno jači, da vas ima dosta i da tražite istinu. Ima dosta slučajeva koji nisu prijavljeni i dosta majki koje ja znam, koje se boje, jel da? Koje se boje da krenu. Imam jedan slučaj jedne majke, ne bih da je imenujem, odavde iz Niša, blizu je u mom komšiluku, gde u otpusnoj listi njoj piše da mogu da kažem inicijale. BP njoj daje dete u centar za socijalno, a nju otpusta kući i posle 3 meseca dobija otpusnu listu u kojoj piše da je dete prosleđeno u centar za socijalni rad. Neverovatno, da. Da. I je ona podnela neku krivičnu prijavu? Nikad nije podnela ništa. Ne znam, plaši se. Ona je žena i psihički bila obolela posle toga, ali ja sam je molila da krene i ima stvarno jaku otpusnu listu gde joj piše da je dete dato sigurno na usvajanje. Neverovatno, da. Čak je i dobila bila poziv svog deteta za vojsku na adresi njenoj, ali nikad nije imala smelosti da krene. Ne znam zbog čega. Sad, pratit ćemo šta će se dešavati u vezi ovog nacrta zakona o nestalim bebama. Ono što me interesuje u ovom trenutku to je da se i dan danas dešava zapravo da kada neka beba umre u nekom porodilištu da onda se pacijentkinji, odnosno mami, ne daje kompletna dokumentacija. Da li postoji zakonom definisano pravilo šta konkretno u slučaju, ne daj Bože, u nekom smrtnom slučaju, su u obavezi na ginekologiji da daju upravo porodilji? Zato što i dan danas se dešavaju takvi slučajevi gde porodice, odnosno roditelji, kažu ne, nama nisu dali kompletnu dokumentaciju o tome da se nešto konkretno desilo sa detetom. Kako je to moguće? Moguće je i u trenucima kad smo se mi porađale i nama isto nije davana kompletna dokumentacija. Neočigledno da vama svima nije data kompletna dokumentacija, to je jasno.
Ali je neverovatno ta je ista praksa. da se ponovo dešavaju slične stvari. Pa to je sve, verujte, Dušice, zbog ovog zakona koji ih štiti. Najverovatnije da su oni na taj način... Jer, znate što, mi smo laici za vašu temu, ali je sasvim logično da ako se, ne daj Bože, desi nešto bebi, da vi dobijete papir na kojem piše šta se konkretno desilo bebi, u koliko sati, zbog čega, šta je uzrok, zbog čega se to dogodilo. Je li tako? Naravno, trebalo bi da bude tako i trebalo bi da se leš bebe prosledi roditeljima preda roditeljima. na sahranu. Kako je moguće da do sada nije promenjena, odnosno tačno definisana ta procedura, da ne bi dalje bilo kakvih sumnji u vezi čitavog tog postupka? To pitanje biste trebali da postavite predsjedniku Republike i vladi Srbije. Jasno, ali da li ste vi iz vaših udruženja, pošto ih ima nekoliko, pokrenuli takvu inicijativu? Inicijativu da tačno sve to bude definisano? Naravno. I da između oslo, kada se desi takav slučaj, da obavezno telo deteta ide roditeljima? Naravno da, ali... Jer imali smo niz, evo, prekoračila sam termin predviđen za emisiju, moram hitno da završim emisiju, imali smo onaj slučaj sa zamrzivačima gdje su stajale neke bebe. To i dalje stvara sumnju da tu zaista se nešto dešava. O čemu se tu radi, zaista mi nije jasno. O čemu se radi? Imaju odrešene ruke da mogu da rade sa majkama. Majke im dođu, porodilje im dođu ko mašine za njihovo bogaćenje i to je to. Dobro, ali sve u svemu, znači ovaj nacrt zakona o nestalim bebama je ušao u skupštinsku proceduru, sva udruženja su nezadovoljna tim nacrtom i sada vi inicirate novi zakon, je li tako? Ili da se ovaj povuče u svakom slučaju, je li tako? Da se ovaj zakon u svakom slučaju povuče i da se doradi sa amandmanima i predlozima koje smo mi dali vladi Srbije u razmatranje, ali pitanje je da li će i mi ćemo, svakako će Bela mi televizija pratiti što će se dalje dešavati sa tim zakonom. Hvala vam puno na ovom gostovanju. Hvala i vama. Dalje priče upravo na tu temu. Poštovani gledalci, pratili ste emisiju Odgovorni. Ponavljam informaciju sa početka emisije da je otmičar 12-godišnje Monike Karimanović iz Suvog Dela konačno uhapšen. Ninoslav Jovanović uhapšen je u selu Malča, u selu u kojem je i živeo svih ovih godina. Želim vam prijatno večer.